dobre saradnje između mesne zajednice i lokalne samouprave i drago mi je što mesne zajednice same pokazuju na probleme i na načine rešavanja daju predloge nama u lokalnoj samoupravi da rešavamo problem lokalne mesne zajednice. To je od interesa za samu mesnu zajednicu pre svega i to će nama puno značiti u narednom periodu da napravimo plan i spisak gde sve šta treba se uraditi u kojim selima. Sela su puna problema, uglavnom imaju problema sa asfaltom, sa atarskim putima, sa vodovodom, sa igralištima i sa recimo rasvetom u selu. Ovo je primjer gde smo sad čuli malo pre i od predsjednika mesne zajednice da smo uradili i promenili rasvet u selu. Asfalt je sad tu, radit ćemo atarske puteve i ja se nadam da što više sela tako biđe u gradu. Znači imamo tu prepisku jedno sa koridorima i nadamo se da će to da se okonču krajem ove godine, da se reši ta donica do same petlje do autoputa.